Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, obišli smo Ada Mall da vam pokažem da se završava polako pastarela preko same Ade Ciganlije. Ono što je vrlo bitno zbog čega sam danas došao ovde, to je da vam pokažem što je pre nepune dva sata završena inspekcija. Inspekcijski nadzor je završen što se tiče ispuštanja otrovnih materija u Čukarički Rukavac. E sad, komisija je utvrdila da preko vikenda, subotom, nedeljom dolazi do toga da jednostavno bude veća količina što fekalija, što otrova, što otrovnih materija budu ispušteni, zato se jako osjeća neprijatno kad prođete s ove strane, normalno kad idete, trenirate, vozite biciklu, da ne kažemo o ribarima, da ne kažemo o veslačima, o svim tim sportskim klubovima koji se nalaze tu, veliki, veliki problem. Ono što je jedino utvrđeno, to je prošli put, da jedino kovnica ne ispušta nikakve materije, ništa ne ispušta, da je sve po skladu sa Evropskom unijom, zato što imaju dobre sisteme za pročišćavanje. Svi ovi ostali su u velikom problemu. Vidjet ćemo šta su nadležni utvrdili, iz kog objekta je bilo to, bit će podnete krivične prijave, neprekršajne i tako dalje. Reka Topčinarka ima veliki problem, zato što se preko reke Topčinarke fekalije direktno izlivaju u ovaj deo. To ćemo sada da snimimo, naravno pokažem kako to izgleda i šta je bito za ovaj deo, naravno za ove stanovnike i što stanovnike, što naravno posetioce Ade Ciganlije, Ada Molle i tako da je pešaka, biciklista, svega ovde ima i to generalno mora da se reši. To je jedan od gorućih problema ovog dela grada. Naravno, idemo da vam pokažemo odakle se to izliva, da bi imali i pokažemo koje sve firme, videli ste sa zgrade, koliko firmi ovde jednostavno funkcioniše u ovom trenutku, tako da nije lako to sve kontrolisati, ali se nadamo da će nadležni i to obaviti kako treba. Idemo dalje snimkom, ostavite izmetu, hvala svima na podršci, zapratite, lajkujte, idemo dalje. Vraćamo se polako, naravno, na mesto gdje će to biti obeleženo, ostanite na istom mestu. Kao što vidite, Čukarički Rukavac, reka Topčinarka svojim tokom ide i uliva se. Videli ste šta sve nema. Katastrofa. Znači, maska je jedini spas. Zamislite vi kao treba da vozite biciklu, da trenirate i treba proći ovaj deo
od 500 metara recimo sa maskom. Katastrofa. Katastrofa. Nešto podhitno naravno mora se uraditi po tom pitanju. Šta će sada biti, kako će to nadalje slediti, ja stvarno ne bih znao da vam kažem. Kažu da su to došli da urade, da jednostavno bi trebalo da bude rešeno to pitanje. Sad vam pokažem kuda je išla stara pruga, pošto ovaj deo prvi put obilazim, pa čisto kad sam već ovde, da bacimo pogled zajedno na to. Neverovatne stvari, neverovatne stvari, centar grada, znači uži centar grada, 500 metara, 500 do 700 metara odavde imate jedna naselja lokacija grada Beograda. S ove strane velika naselja, Čukarica, Banovo brdo, ogromna šetališta, Ada Ciganlija, sve je lepo. Znači mora da se stane na put tome da bi se rešio taj problem, inače ovako ne ide dalje. Kao što ste videli u svim mojim ranijim snimcima, ima mesta gde se to poboljšalo, naravno posle snimaka neko je to video od nadležnih, ja im se zahvaljujem u ovom slučaju, naravno zato što je na par nekih mesta gde su bile male sitne deponije nešto je uklonjeno, očekuje se naravno rad na velikoj deponiji, to je kod Pančevačkog mosta, da se jednom i to završi, to bi bilo fantastično. Evo ovako, ovo je jedan deo pruge, sad ću pokazati, ovo je nekada bilo, vidite, išla je pruga ovuda, ali je dolazila direktno u rafineriju. Ovo su delovi rafinerije koje je nekada bila. Naravno, vidite, reka gde prolazi i ovim putem, naravno, nastavlja se. Evo, pogledajte, znači da ne mislite da ja nešto izmišljam. Znači, Kula je Beograd, evo je. Znači, to je toliko blizu da ne možete da zamislite. Prelep deo, sve je ovo lepo, toliko je ušuškano, toliko je fino, ali ne vredi kad jednostavno morate da se borite sa takvim stvarima. To je to što se tiče ovog dela Rukavca. Naravno, morao sam dođe zato što sam čuo da će oni to da rešavaju, pa čisto da uradimo, naravno, video o tome. Evo da vidite kako to trenutno izgleda. Katastrofa. Dalje od ovoga nema. Evo, to je deo koji ide i koji će biti verovatno uklonjen. Eto, to je to. Eto, videli ste kako to izgleda. Nadamo se da će i to rešiti, naravno, na radost svih. Idemo još malo da uhvatimo kadar, da vidite samo kako išli izgleda sa druge strane. Prelaz. Peški prelaz. Pasarela. Pa ćemo polako da završamo, naravno, video. Ostanite na istom mjestu. Kao što mi već vidite, tu će se nastaviti na radovi, na produženju, da direktno iz tržnog centra možete da dođete preko pasarele. Pasarela, kao što vidite, ima tri lifta.